Mnogo bilo još malo ostalo. Pri kraju smo, privršavamo sitnice, su možda neke ostale, sad ostavamo ovaj ulazni deo. A ovo, to što radite, to je izlazni put, šta? Da, mislim, to će biti glavni ulaz ovde, a na drugoj strani je izlaz, tako su nekako predvidjeli. Ovo su završili, kada ste počeli asfalt? Pa ima već 4 dana. 4 dana. Da. Vreme je malo... Poslužilo nas i vreme. Bilo je okej. Okay. Mislim sad možda malo hladnije, malo se brže hladi masa, ali dovoljno. Hoće li sve biti u roku? Biće. Sve onako da. Kako si mi obećao. Da. Ovo je treći put da razgovaramo. Počeli smo, boga mi, odavno kad se ovde još kopalo. Pa bila je livada. Jest, bila je livada, a sad će biti baš poligon, savremen poligon. Da podsjetimo samo na neke cifre, koji je prostor, koliko se radilo. Asfaltni deo je oko 6480 kvadrata, tu imamo behaton, imamo dva kontejnera, rasveta takođe, ograda je po celom obimu, imamo gajgere isto koji prikupljaju svu vodu. To je po projektu sve? Da, da, pratimo projekat. Koliko se sećam, ti si mi govorio da će biti i druge faze, da. Tamo nekada. Tamo nekada, ne znam, nisam sigurno kad će biti. Druga faza je samo nastava. Radnika bilo ukupno uključeno, vidim, i dosta mehanizacije, vaše mehanizacije. Dosta, sve zavisno od toga koji smo od potrebe. Da. Ali sigurno 30. Dobro, da li to znači, vetar duva, čuće se, da li to znači da se spremni za sve građevinske radove? Naravno. Posle ovoga idete dalje? Idemo dalje. Pa sad radimo, počeli smo gledašinski put. Isto radi se na cijetu dvara. Radi se, okej, svi su radili. Svi smo zadovoljni. Da? Privrtavamo. Dobro, samo kiša da vas ne zaustavi. Da, man kad mi završimo, verovatno će da pate malo. Još koliko imaš? Još koliko vreme, još koliko prostora ima? Ovaj deo do puta tamo? Da, uklapamo se na ovu posledicu sa Brđanicom. Međutim, u ovoj našoj fazi imamo samo BNS, ovaj noseći sloj, a kasnije u drugoj će biti završen. Ovo je poslednje vozilo, rekao bih. Da, da, da.